Pa prvo svega danas je na redu da napravimo inventar stanja koja se dešava u prethodnih 5 godina, da vidimo, zato što komisija neopravdano nije zasedala i mnoge stvari se promenile. Moram da kažem da protok vremena u ovoj situaciji je bio pozitivan, zato što su pre svega dve vlade htele da bude pozitivan i učinile su mnogo na poboljšanju položaja i jedne i druge nacionalne zajednice. Pre svega sa srpske strane ističem usvajanje akcionog plana koji treba na jedan dugoročan način da odredi položaj nacionalne zajednice u Srbiji, a sa mađarske strane moram da pohvalim i zahvalim se na istorijskoj odluci o dodeli finansijskih sredstava za projekt srpske nacionalne zajednice i o vraćanju imovine Srpske pravoslavne crkve u Budimpešti. I mislim da su to veoma, veoma važne odluke u kojima ćemo naravno i danas razgovarati i sa kolegama iz Mađarske porazgovarati šta su to još pitanja gde bi se položaj i mađarske nacionalne zajednice u Srbiji mogao poboljšati, ali svakako gde ćemo razgovarati i o značajnim pitanjima koja možemo zajedno otvoriti i zatvoriti i na taj način poboljšati položaj i srpske nacionalne zajednice u Mađarskoj. Pa mi u svakom slučaju očekujemo vrlo kvalitetne predloge i mi hoćemo da učinimo sve, da ako je moguće budemo bolji od evropskih standarda, da uradimo više od onoga što jesu obaveze koje nam nameću pregovori sa Evropskom unijom, da uradimo upravo to, da pokažemo da je srpsko društvo inkluzivno i da to zato što je neko druge nacionalnosti, verske ili bilo koje druge pripadnosti ne znači ništa, nego da će imati potpunu zaštitu i najviši mogući nivo dostignuti prava u Srbiji. Pa sa ponosom mogu da kažem da između Srbije i Mađarske nema otvorenih pitanja i to je nešto što će obeležiti ovu sednicu za razliku od nekih drugih zemalja u susedstvu koje stalno otvaraju neka pitanja vezana za to i položaj nekih drugih nacionalnih zajednica u Srbiji, koje su isto obuhvaćene akcionim planom kojima se isto garantuje visoka prava. Sa kolegama iz Mađarske mi nemamo otvorenih pitanja, tako da mogu da kažem da je ovo više jedna svečana sednica koja treba da pokaže da vlada Republike Srbije kroz mešovitu komisiju brine o svojim sunarodnicima u Mađarskoj i o pripadnicima Mađarske nacionalne zajednice u Srbiji. Inače je predviđeno da komisija zaseda jedan put godišnje. Ukoliko se pokaže potrebu, ukoliko bude bilo potrebno za tim, mi smo spremni da razgovaramo i više puta, ali mislimo da je jedan put godišnji mehanizam koji omogućava da se kvalitetno utvrde zaključci i da se onda posle godinu dana utvrde jasno šta je od tih zaključaka ispunjeno. Tisat Hrdjeme Šurajim, tisat ministar Ur. Poštovani gospodine ministre. Tisat Talon Titrar Ur Elnokur. Poštovani gospodine predsjedniče, državni sekretar. Nagyon szépen köszönöm ezt a lehetőséget, hogy itt a szerbiai sajtó előtt Zahvaljujem vam se što mogu da dam izjavu ovde pred štampom u Srbiji. Elmondom önöknek, hogy engem tavaly neveztek ki a hat magyar és szomszédai, Magyarország és szomszédai közti vegyes bizottságok. Ja sam prošle godine imenovan za mađarskog kopredsednika za ukupno 6 mešovitih komisija za saradnju u oblasti zaštite manjina u kojoj funkcionišu u Mađarskoj. Sajnos nem csak a szerb viszonylatba kellett 5 évig várni, még újra felvettük a fonalat, és újra elindítottuk a bizottsági, vegyes bizottsági munkát. Nažalost, nije trebalo samo na relaciji između Mađarske i Srbije čekati na 5 godina da nastavimo započeti posao. De engem azzal neveztek ki, azzal indított a kormány útra, hogy új dinamikát adjunk a vegyes bizottságok működésének. Ali mene je poverila vlada naša i krenuo sam da radim na tome da dam jednu novu dinamiku u radu ovih komisija. Sajnos vannak relációk, amelyekben nagyon nehéz előrelépni. Postoje relacije, naravno, u kojima je veoma teško napredovati. De a szerb reláció nem ilyen. Ali to nije karakteristično za reláciju sa Srbijom. A két ország közti alapszerződés is azt mondja, hogy minden évben legalább egyszer tartani kell kisebbségi vegyes bizottsági ülést. Međudržavni osnovni sporazum isto nalaže da svake godine bar jedan put moramo održati sednicu komisije za manjine. Hát amíg én leszek ebbe a pozícióba, addig én ezt fogom tartani. Így már most megígérem, hogy jövőre Budapesten kell tartsuk, vagy Szegeden a kisebbségi vegyes bizottság ülését, és ezt meg fogjuk csinálni. Ja mogu da vas uverim da ću ja, dok ja budem na ovoj poziciji, uvek se pridržavati toga i da ćemo već evo do godine imati sledeće zasedanje u Budimpešti ili u Szegedinu. Azért is említem Szegedet, mert hát van itt egy olyan személyes, hogy mondjam, pozitív dolog is ebbe a kapcsolatunkba, hogy Ivanisevics úr
Szabadkai, én meg Szegedi vagyok. Ja, zato napominjem lokaciju Szegedin, zato što mi imamo tu i neke posebne veze, jer, na primjer, gospodin Ivanišević je poreklom iz Subotice, a ja sam iz Szegedina, lično. Így hát akár találkozhatunk Palicson is, vagy akár Szegeden. Možemo i da se vidimo i u fürdőbe. In u Paliću i u Szegedinu, ako treba u banji. Ha éppen informális találkozóról lenne szó. Ukoliko bi se radilo možda o neformalnom susretu. De visszatérve a formális üléshez. Ali da se vratimo ovim formalnim temama ove zasedanja. Mi továbbítottunk a szerb félnek, mármint Ivanišević úréknak egy protokoll javaslatot. Prosledili jedan predlog protokola za ovo zasedanje u kabinetu gospodina Ivaniševića. Amit ők átnéztek és együtt is átnéztük. To smo zajedno već pregledali i usklađivali. És nagy valószínűséggel itt a hivatalos ülésen ezt tudjuk véglegesíteni. I vrlo je verovatno da ćemo moći to i da finalizujemo prilikom ovoga susreta. Hát köszönöm egyelőre ennyit, majd a munka végén esetleg újra tudunk nyilatkozni önöknek. Po završetku našeg današnjeg zadatka, mi ćemo im biti u prilici ponovo da vam damo izjavu. A szerb-magyar kapcsolatok így, ahogy itt elhangzott a sajtótájékoztatón is, történelmi csúcson vannak. Mađarsko-szorbski odnosi su u istoriji postigli vrhunac, kao što je već i ovde rečeno malo pre na ovoj konferenciji za štampu. Ha megnézzük a történelmet, akkor azt látjuk, hogy nagyon sokszor okoztunk egymásnak fájdalmat. Ako pogledamo istoriju našu, onda možemo videti da smo veoma često jedni drugima nanosili bol. Viszont egy új Európát akarunk építeni, még ha problémák is vannak az Európai Unióba, nagyon reméljük, hogy ezek megoldást fognak találni, megoldásuk lesz. Međutim, mi želimo da izgradimo jednu novu Evropu, bez obzira što postoji mnogi problemi, ali mi se nadamo i verujemo u to da ćemo i rešiti sve te probleme. És valójában Európa közösen tud majd fellépni a globális térbe. I Evropa će onda u buduće moći globalno da nastupi na širem nivou. Ez azért is nagyon fontos, mert olyan kihívások, gazdasági kihívások, migrációs kihívások, kulturális kihívások vannak Európával szembe, amelyek Kína, India, Észak-Amerika felől jönnek. Mi imamo velike izazove danas, vidimo kojima se suočava Evropa na polju ekonomije, migracija, kulture, a sve to dolazi iz pravca Kine, Indije i drugih daljih. Hogy ezeket a kihívásokat nem fogjuk tudni egyenként megválaszolni. Tako da mi pojedinačno sve te izazove nećemo moći da rešavamo. Ha Európában az energiáinkat arra pazaroljuk, hogy itt versengünk egymás között, mondjuk szerbek meg magyarok, vagy osztrákok meg olaszok, és így tovább, akkor nem fog jutni energia arra, hogy a valódi globális szintű nyomásokat, kihívásokat megválaszoljuk. Ako mi ovde u Evropi budemo trošili svoju energiju na neke nesuglasice na relaciji Mađarska-Srbija ili ne znam, Austrija-Italija, mi nećemo imati dovoljno snage da rešavamo ove mnogo šire probleme. És mivel keresztény politikus vagyok, hadd mondjam el önöknek azt, hogy a történelem még egy másik példával is előáll Európa számára. I samo kao političar političke strane, hrišćanske strane, ja bih želeo samo još i to da vam kažem, da se Evropa suočava i sa još jednim jako velikim izazovom. Mégpedig az, hogy Európa akkor tudott sikeresen választ adni a krízis helyzetekre és kijönni a krízis helyzetekről, mikor visszament a keresztény gyökerekhez. I u stvari mi vidimo ponovo historijski primjer dokazuje da je Evropa mogla da rešava svoje velike teškoće kada se vratila svojim hrišćanskim korenima. Elég csak arra gondolni, hogy a második világháború után
ugye három keresztény demokrata politikus tette le az alapjait a mai Európai Uniónak. Moramo se i toga setiti da su nakon drugog svjetskog rata tri hrišćanska političara postavili temelje današnje Evropske unije. Adenauer, De Gasperi i Schumann. Adenauer, De Gasperi i Schumann. Ali za mene je to radosna rečenica zbog toga što su benefitari takvog stanja koje je realno stanje srpska zajednica u Mađarskoj i mađarska zajednica ovde u Srbiji. Da su odnosi takvi, to je velikim delom posljedica odnosa između dvaju premijera i dveju vlada, ali isto tako mislim da su bar u toj meri rezultat odnosa manjinskih zajednica u sopstvenim državama. S tog aspekta mislim da je važno da svaka zajednica u sopstvenoj državi ima svoje legitimno političko predstavljanje, da kroz parlamentarni život i okvire parlamentarne demokratije identifikuje svoje probleme, da za to traži rešenje i za rešenje da obezbeđuje partnere. Vojvođanska zajednica ovde u Srbiji permanentno takav odnos ima, permanentno traži i pronalazi partnere i ja sam veoma zadovoljan sam tim da će posle 5 godina, kad se danas sačini inventar šta je urađeno između dva zasedanja mešovite radne grupe, odnosno mešovite komisije, inventar baš što se nas tiče biti izuzetno impozantan i pozitivan. Ja se zahvaljujem našim partnerima sa kojima smo uspeli veoma značajne korake da povučemo i što se tiče istorijskog pomirenja i što se tiče zakonodavne aktivnosti koja dograđuje pravni sistem Republike Srbije i što se tiče manjinskog akcionog plana. Mislim da je Srbija pokazala da u rešavanju manjinskih pitanja može da bude predvodnica u regionalnom smislu. Mislim da su neka rešenja koja smo ovde zajednički stavili u pozitivno zakonodavstvo, nešto što možda posluži kao primer susednim zemljama. Shodno tome, mi koliko vodimo računa o srpskoj zajednici u Mađarskoj, toliko želimo da vodimo računa i o mađarskoj zajednici koja živi na prostoru Republike Srbije. Naši odnosi jesu na istorijskom maksimumu, sva otvorena pitanja su ostala iza nas. Rešenja koja smo pronašli, posebno rešenja koja se tiču odnosa prema manjinskoj zajednici na prostoru Srbije, sigurno mogu da budu uzor i mnogim drugim državama. Mi smo ponosni kako se odnosimo prema našim manjinama i nadamo se da će se i ostale zemlje tako ponašati i prema srpskoj manjini. Odnosi vlade Republike Srbije i odnosi vlade Republike Mađarske su takvi da iz njih može proizaći samo velika korist i za pripadnike mađarske zajednice i za pripadnike srpske zajednice. Ovde smo danas da radimo, ovde smo da unapređujemo položaj jedne i druge zajednice i ovde smo da jačamo odnose za koje se zaista verujem da nikada više neće ni na koji način biti narušeni. Mađarska i Srbija su susedi, često razmišljaju zajedno, vode računa o svojim zajednicama i važnije od svega, vode računa da njihov odnos bude takav da može da bude primer i svim ostalim.